Gledate Jedan dobar dan. Talentovana kreatorka i režiserka Kabarea Lila odvešćena su u magični svet muzike 50. i 60. godina i predstaviće nam žene koje su promenile svet. Šta publiku očekuje na premijeri Kabarea u Centru za kulturu Vlada Divljan 22. februara, koji sve umetnici učestvuju u predstavi, kao i kome je namenjen deo prihoda od predstave, reći će nam Monika Romić. Kojim sve to ženama govori Kabare Lila? Ja vrlo različitim ženama zapravo. I to je ono što mi se najviše dopada, što sam odabrala baš žene iz potpuno različitih oblasti. Od preko Đunko Tabeji, koja se prva popela na Mount Everest, preko naučnice Marije Curie, Josefine Baker, koja je slavu stekla tako što je plesala sa 16 banana, Valentina Tereškova, koja je bila 3 dana u svemiru. Dakle, nije bilo lako odabrati sve te žene. Ali vam nije lako odabrati numere koje ćete uz te priče izvoditi? Ne, to mi je bilo lako. A to je lako? To mi je bilo lako zato što postoje numere koje sam želela da pevam i onda sam jednostavno našla način kako da ih uvežem sa svakom ženom. Napravili smo od jednog velikog šireg izbora Nikola Glavinić i ja, on je napravio širi, onda ja napravila uži, dodala još neke, tako da sa uživanjem ćemo pevati. I mi, a nadamo se i publika. Možda ćemo im spremiti i neke karaoke, vidjet ću. Evo pa onda moramo doći. Specijalan gost te večeri će biti? Naš kolega Miki Damjanović, on je već oproban u Kabareu, tako da vrlo brzo smo se dogovorili na koji način će i on nastupiti. A i lepo je da muškarci podrže ovako neke lepe priče o nekim ženama. Ovo su zapravo priče o ženama i njihovim ljubavima, njihovim muškarcima koji su ih generalno podržavali. I ovo je način da gospoda izvedu svoje dame na ovu predstavu, da nauče možda kako podržati svoju i da čuju neke vrlo interesantne, duhovite priče. Međutim, to nije sve. Vaš kabare ima jednu humanitarnu notu. Pa da li možete malo više da nam kažete o tome, s obzirom da je to jedna jako lepa priča i humana na kojom se i mi zahvaljujemo? Pa evo ovako, svako ko kupi kartu, to jest ulaznicu za kabare, postaće i sam humanitarac. Ideju sam dobila tako što je sa mnom će nastupiti i hor The Belgrade International Singers i oni su humanitarni hor. I kada sam zapravo dobila tu informaciju, onda sam rekla ok, ajde da deo prihoda takođe bude humanitaran, ići će društvu za multiplu sklerozu. Tako da mislim da je za početak života jedne predstave jako lepo da bude i taj humanitarni deo. To je divno, zaista. Generalno mislim da bi bilo dobro ako ima mogućnosti da 10% svojih prihoda ide u humanitarne svrhe. Na taj način bismo okrenuli jedan čitav krug i svet bi zaista bio bolji. Kako možemo da nabavimo karte? Karte preko tiketa ili na blagajni ustanove, to je Centra za kulturu Vlada Divljan. Predstava je 22. februara, to je Kabare, Kabare Lila. Sve informacije imaju na internetu, znači tiket, blagajna Divljana. U pitanju je jedan kabare koji je prožet razno raznim ženama, ali kroz moju prizmu. Što će reći, Slavica Ljujić je to jako duhovito napisala. Tako da, pored tih komentara, pored tih muzičkih i ostalih sadržaja, ima vrlo komičnih momenata. Tako da, nadam se... Pozivamo sve. Pozivamo sve, tako je. Da uživaju. Tebe pozivam da dođeš tako kako jesi, već sad obučena. Monika, najlepša vam hvala. Ja sam sigurna da će sve karte biti rasprodate. Hvala vam što ste bili. Ja se nadam. Hvala vama. Dobro dana. Mi za kraj slušamo Filipa Pata i Jedan dobar bend. Vidimo se u ponedeljak. Doviđenja.